Lepi sunčan dan, radna nedelja, te smo pomišljali da kod našeg prijatelja Ivana, koji vodi etno selo Rakizić, neće biti gužve. Međutim, dobra vest je da smo se prevarili, te da u dvorištu ovog etno kompleksa nije bilo moguće parkirati vozilo, jer je jedna kompanija rezervisala ceo restoran za obuku i ručak svojih radnika. Gosti nisu bili raspoloženi za nastup pred kamerama, te smo poštovali njihovu privatnost. Dok su oni razmatrali prodajne tehnike, mi smo razgovarali sa našim domaćinom koliko je ova zdravstvena kriza koju preživljava čitava planeta uticala na rad etno sela. Dosta nas je usporio ovaj virus. Evo, tek polako počinje da bude kako treba i nadam se da će uskoro da bude sve u redu. Prvu polovinu ove godine dosta je pomogla država sa vaučarima što je pustila i ja sam vrlo zadovoljan. Sad očekujem, pošto su malo manje pustili sad vaučara, da će da budu ovako naši gosti, pošto ja mislim da će i ove godine mnogo više naših turista ostati u Srbiji nego što će da ide van zemlje. Novu sezonu su, kao što malo čas rekao smo, otvorile kompanije koje u ovom lepom ambijentu žele da organizuju team buildinge. Kod Ivana je već 12 vikenda rezervisano upravo za razne korporacije. Tu su gosti uglavnom iz velikih gradova, Beograd, Novi Sad, i ovde imaju neke edukacije i ovde im se svidelo i odlučili su se da dolaze ovde s nama. U poslednje godinu i po dana turizam u Srbiji su od propasti spasavali domaći gosti. Međutim, dobri rezultati naše zemlje u borbi sa zarazom ponovo nam vraćaju i strance. Kako stvari stoje, etno selo Rakizić biće domaćin i brojnim turistima iz Kine, koji upravo u ovom mini muzeju sela žele da se upoznaju sa srpskom tradicijom, a bogme i kuhinjom. Gosti iz Kine treba da dođu, dolaze tu u banju u jedan hotel, da bi jedan dan u nedelji dolazili ovde kod nas da vide te naše tradiciju srpsku, običaje, da probaju našu hranu. Nisu mnogo zahtjevni. Uglavnom, traže da oni probaju naše specijalitete. Naprimjer, hoće našu čorbu, hoće svi, naprimjer, po jednu sarmu samo, da bi probali sve što više, pa malo teletina ispod sača, pa ako bude mesta još nešto i tako to. Da se u etno selu Rakizić dobro jede, u više navrata se uverila i naša ekipa. Ovde su nam poslužili i najbolji doručak na svetu, kakav nismo jeli ni u hotelima sa 5 zvezdica. Svestan da je upravo dobra hrana glavni mamac za goste njegovog etno kompleksa, Ivan je i ovo za ugostitelje košmarno vreme iskoristio da bar tu doda neke nove delikatese i kvalitetom namirnica poboljša i onako dobru ponudu. Pa evo, na primjer, za doručak najviše ide ta naša gibanica, ide dosta kačamak, ide dosta naša suhomesna, to sir i kajmak, to je za doručak, za ručak, znači, 80% gostiju jede jagnjetinu i teletinu ispod sača. Sad smo do duše ubacili i naše dimljeno meso. Dimljeni vrat, dimljena vešalica, rolovana piletina, dimljeni batak i to se pokazalo vrlo uspešno. Malo, evo, napravili smo jednu veliku baštu, plastenik, da baš bude domaće ovde. Paradajz, krastavac, paprika, šangarepa, krompir, eto, na licu mesta da bude kvalitetno, neprskano. Isključivo samo za naše goste ovde. Etno selo Rakizići se nalazi svega 20 km daleko od Vrnjačke banje, posle Beograda naše najposećenije turističke destinacije. I ta činjenica mnogo znači našem vrednom domaćinu. Dobar glas ovog etno kompleksa stigao je i do banjskih hotelijera, te oni rado svojim gostima preporučuju jednodnevni izlet do sela Brezovica. Vidite, ove goste, to su baš iz Vrnjačke banje. I znači, bukvalno 2/3 gostiju dolazi tako iz Vrnjačke banje, dođu u banju na odmor, obavezno jedan dan dođu kod nas i to je to. I ovako neke grupe, već u hotelima se nude te, kako ti izleti za etno selo i stvarno nam dosta znači što je Vrnjačka banja blizu. Zaposleni u etno selu se nadaju da ćemo koroni uskoro videti leđa, te da će i domaći turizam ponovo doći na zelenu granu. Ipak, ova zaraza je donela i jedan trend za koji se nadaju da će se nastaviti. Naime, sve veći broj turista želi da pobegne od urbanih područja, da spava u seoskoj tišini i da se budi uz crkut ptica. Upravo zbog toga, prva naredna investicija u domaćinstvu Rakizić biće povećanje smeštajnih kapaciteta.